Da, dobro. Pitanje za Miljanu. Hipotetički. Kada bi saznala da te majka opet slagala i da se bebica i dalje baškari u Nišu, šta bi joj odgovorila? Ne moguće da slagala, zato da se uželjka ti smije rekla tako. Čekaj, ne mogu da se prebacim. Sad budi Miljana. Dobroveče, Darko, dobroveče mojoj porodici. Ja nikada svoje dete ne lažem. Hipotetički, kada bi bio u Nišu, ja bih najsrećnija bila. Jer će sve ovo da se završi jednog dana. I ona će biti sa bebicom. Ona bebicu voli. Jedino njega voli. Ona više ne zna, Darko, nikoga voli, apsolutno ništa. Ništa ne zna ovo dete. Meni priča u apartmanu jedno, ovde za stolom drugo. Beže zbog bebice. Kada sam ja rekla da je proverim, opet kažem da je proverim, jer verovatno je i moj suprug hteo da proveri da li voli bebicu ili Zolu. Ona je odmah otrčala, znate i svi sami u produkciju. Ja sam joj rekla samo da je otišla. Tražila je poziv sa njim, nije ga dobila. Vratila se ovde. Do kraja realitija neka se vuku. Nenad zna da je ovo sve realiti. Da između njih apsolutno ni sa jedne strane nema emocije. Da ona voli Nenada da se sa Zolom igra, jel da? Tako je, Darko. Voli Nenada, sa Zolom se igra. Kao i on sa njom. Završit će se ovo brzo, 3 meseca, to je 12 nedelja. Gore, dole, i do sada su imali i seksualne odnose i čudesa. I Nenad je to gledao. To je radila zato što vam kažem da je emotivno nestabilna. A ovi što je mnogo vole, je zovu da pravi budalo od sebe, jer je mnogo vole. Tako da, ja ću se pobrinuti da posle ove sezone promenimo sve kartice i moj supruga i ja. Marija, pazi, ti i ja se čak i posađamo za crnim stolom, imali smo i više konflikata. Meni nije jasno zbog čega ne pustiš dete, zbog čega ne pustiš da bude srećna i da ona ide za onim, pa taj Zola, ne znam ni gde, enoga tamo, ovaj iz Dervente šeta se, vratno nije ni u misiji. Znači, sve i da je zezne, pa ona nek lupi glavom u zid, pa nek se opameti, pa nek ide dalje. Pustila sam je, od danas sam je pustila, digla sam ruke. A ja, s obzirom da sam je majka, posle realitija, naravno da je neću pustiti. Ovde ove ljude boli dupe za nju. Ova Zorica dvolična što igra igru, kako vetar dune i što i priča. I svako koji priča da je Zola voli, laže je. Jer ću ja imati problema posle ovog realitija, neće niko. A Zola će posle finalne žurke, neće ni na finalnu žurku doći zajedno. Tako da ja znam da ona Nenada voli, Nenade čeka je. Znaš da je ovo apsolutno sve igra. Nemoj da dozvoliš da izgubio si bitku, rat ćeš dobiti. Biće sve kao pre, ja sam napolju videla da se oni dvoje vole, a ovo što radi ovde je sve reality. Sve reality, igra reality i ona. Jel Miljana, zapravo, sada kada razmislite, jel to i, mislim, neprijatno da vas pitam, zato što je ona vaša ćerka, da li je Miljana postala kao i ostale devojke u kući, da li je Miljana, nažalost, u vašim očima jedna obična pačavra? Ista, ništa bolja. Ništa se ne razlikuje od drugih. Zato ja kažem, prvo realno i objektivno komentarišem moje dete, pa onda i sve devojke ovde. Ništa bolje od drugih nije, čak i u ovoj sezoni najgore. Ja sam i danas rekla da treba Zola da je uhvati, da briše pod sa njom, da ide, da mu sprema. Ajde što sprema njemu, neka počne i Aniti da sprema, pošto su danas na zidiću sedeli zajedno. I Aniti neka sprema, neka pere. Njenom poniženju nema kraja. Ali još kratko će ovo da traje i ja ću sve od sebe dati da se nadležne institucije pobrinu. Ja ću da se pobrinem da više ona nikada ne uđe ovde. Ja kao majka. Hvala ti, Marija. Bravo, nisi nasela, nisam uspio iz uloge da te izbacim. Sada da čujemo... Hoće da mi padne zadatak, pa nisam ja budala. Pa ljubomoran sam, ti si nije bivša. Sada čujemo i Miljanu Kulić. Miljana, dakle, pitanje glasi hipotetički, kada bi saznala da te majka opet slagala i da se bebici dalje baškari u Nišu, šta bi joj ti odgovorila? U kakvom je strug pao, Darkić. Smršala si. Znaš kako, Darko, da ti kažem nešto, ja sam emotivno skrhana,
moja mama hoće mene samo da odvrati od Zole. Ona mora da zna da ja Zolu volim najviše na svijetu, mene bebica ne interesuje. Bebice, kupi kofere i u Beograd. Ne lupete gluposti! Tako da, ne lupete tako da znate svi, ona meni puni glavu protiv Zole posle svaki dan da u apartmanu. Čuti kad ja pričam! Čuti kad ja pričam! Ona meni svaki dan puni glavu protiv Zole, sve najgore mi govori protiv njega. Ja Zolu volim, ja volim one njegove okice, njegov obraščić, volim da ga naveče zagledim, ona njegov butkice. Stomačić. Ja ne mogu ovo da slušam. One njegove butkice, one njegove balvančiće, ja njega najviše volim, ja sam najsrećnija sa njim. Ali Marija ti stalno ponavlja da je on fulirant i da sa njim nema sreće. Mama njega ne može da gleda očima, mama njega mrzi, zato što je Zola onako jedan... Super momak, dobar, odličan. Zato ga mama mrzi što je super momak ona, i odličan. Ona voli bebicu zato što je bebica investitor. Ovaj, tako da mene to apsolutno ne ali zanima. Ali evo, kažu gledalci hipotetički, ako te majka opet slagala i ako je bebica kod tebe... kod kuće gdje si i dalje baškari, jel bi se ti obratila bebici, ja šta bi joj ti rekao? Darko, ja mislim, da ti kažem... Čekaj, mama, ja pričam, čekaj! Gledalci mogu da jedu ja govna, majka ni jedna ne laže svoje dete. Ti gledalci koji su postavili to pitanje i koji se igraju sa emotivnom nestabilnom osobom, mogu govna da jedu, jel ti jasno, Darko? Dobro, Marija, nema potrebe da razgovaramo na ovaj način. Da, Darko, slušaj me, da ti kažem nešto. Ovim putem bi se obratila Nenadu. Nenade, spakuj svoje stvari, odlazi, više me ne zanimaš. Posle ovog realitija idem sa Zolom u Derventu, ništa me više ideš ne interesuje. Ideš ti na lečenju u Gornju Toponicu. Ništa me više ne interesuje. Zola je moj život, Zola je moje sve. Nenad je bio neko Darko koji je bio uz mene kad mi je bilo najteže. Kao čovjek mi se našao tu. Naravno, a jel ti, ti dalje komka kakav je Nenad čovjek budući da znamo za onu lažu Johna Kennedy-a? Znamo da je brisao liste poziva sa majkom, da on se je, čuo krišem iza tvojeg leđa. Ti, mnogo je tu nekih tajni i misterija. Da ti kažem nešto... To je on pričao zato što je Miljana javna ličnost da bi impresionirao. A što ga ti toliko braniš? Što čekaj, toliko mama, braniš pusti me. Ove šta je lagao sve, Darko, pusti da ti ne pričam. Da ne ulazim u tematiku iskreno, šta je sve lagao on. Iskreno, iskreno. Nenadove laži su bezazlene za nju i za našu porodicu. Iskreno, Darko. Nenad me mnogo s tim njegovim lažima odbio od sebe. Ja bi možda njega i zavolela, ali nisam mogla, zato što je mnogo lagao, mnogo stvari je pričao. Zavolit ćeš ga ti i tekako posle lečenja. Mnogo stvari je pričao koje nisu istinite i jednostavno me time odbio od sebe. I zadnji put sam radila neke stvari u inat Zoli. Jednostavno, ne mogu ja da budem sa takvim čovjekom. Ne mogu jednostavno, bez obzira što moja mama njega voli i što je moja mama uz njega, ja jednostavno ne mogu. Voliš ga i ti, jedi govna. Daj bre, pušti kugac! Šta ti je bre? Jednostavno ne mogu, Darko, srce hoće kod Zole i apsolutno me više ništa ne zanima. I neka promaja mi duva, ne znamo odakle. Sa desne strane. Sa desne strane, da. Ne zna šta priča Darko, izgubljena je u vremenu i u prostoru. Nenade, sve znaš, ne slušaje, znaš da je ovo njena reality igra, za tri mjeseca se završava ovo, pa ćemo vidjeti ko će gde. Ali ti toliko braniš Nenada za crnim stolom i onda se pitaš zbog čega, na primjer, kada neko hoće da ti isprovocira i kaže ti, pa jel ti hoćeš da budeš sa Nenadom ili hoćeš da bude sa tom čerkom? Zbog čega neko se čini da ga stavljaš na prvo mjesto u odnosu na Miljanu? Kada ti on bitnija, ne čerka? Ne zanima me šta drugi pričaju, jeste mi bitan svako ko ceni, poštuje i voli moju čerku, ne svako nego Nenad, a šta ovi se drugari jedu govna i ostalo, uopšte me ne zanima i oni hejteri što me mrze tamo na YouTube-u, što pišu sve i svašta za mene, savršeno me ne interesuje. Videla sam a to nije istina kada pišu za Zolu, onda je istina. Za Zolu je sve istina, da. Apsolutno sve, a za mene ne. I to svi znaju. Idemo na reklame.